Pa reći o još jednom triku koji zajednički provode Albin Kurti i njegovi pomagači, uključujući naravno i Geralda Knausa i sve druge njihove lobiste. Dakle, pogledajte, oni sami kažu, oni će dostaviti svoj tekst do kraja maja. Ko ste vi da dostavljate svoj tekst? Po briselskom sporazumu je sasvim jasno da to treba radi menadžment Srbije, ili ako se mi saglasimo kao što smo se kontekstualno, konceptualno i u načelu saglasili da to bude tekst koji je predala Evropska unija. Kakve veze ti imaš sa tim? Šta ti imaš da dostavljaš bilo šta? Naravno, reč je o triku, zato što Englezi sada pritiskaju sve druge da se prihvati članstvo Kosova u Savetu Evrope, tako da to je još jedan pokušaj. Da li će oni to da urade ili neće, ja to ne mogu da znam, ali naravno da je reč o triku, a ne o ozbiljnom pokušaju da se bilo šta uradi u pravcu provođenja sporazuma iz Brisela i iz 2013. i iz 2015. čak i nacrta statuta koji je podnela Evropska unija nedavno i sa kojim smo mi, kao što sam već rekao, saglasni.